lobotomija. Evo, još jedan primjer neshvatljiv, to sam ponovio x puta, da presuda ubicama kneza Mihajla, da nije interesovalo ni ove moje pravnike, ja sam diplomiran, završio sam i fakultet u Beogradu, pravni, da njih nije to interesovalo. Ajde, istoričare, razumeo sam da su ti istoričari donose neki levi narativ, ne znam, ali ja to neobjašnjivo je. Da ti ne želiš, ima, pazite, ima broj, svi znaju da je vođen postupak i nema presude, a oni snimaju emisije RTS, snimaju emisije o tome, zovu neke čak i strance gore, dole, opskurne, koji nemaju pojma, ali presuda ovolika, piše sve lepo, kako, na koji način, piše lepo, doslovce. I Srbi ne želi da uzme da pročita, a valjda će posle ove emisije neko i da pročita i da kaže šta ona i priča. Ja nisam istoričar, ali me interesuje istorija bezbednosti. Interesuje me da je najstariji sin Karađorđev otet, po volji ruskog cara Aleksa odveden u Sankt Petersburg, oženjen ćerkom, jel tako, maršala ruskog dvora, rađa se mali Đorđe. Mali Đorđe odrasta tamo, ali ga žene sa ćerkom kapetan Miše. Kapetan Miša rusofil, poznati. Oni organizuju ubistvo kneza Mihajla. Đorđe čeka u Zemunu, došao je šajkom, čeka da kapetan Miša i ekipa da ubiju Obrenovića. Međutim, blaznavac se budi kao i sna, počistio ih sve u paketu. I kako? Pa imate, sin Ilija Garašanina je u pratnji, jel tako, kneza Mihajla. I njega su malo posekli, a sve one žene pobili. Garašanin ne ide da vidi ranjenog sina, nego ide da zauzme vladu čiji nije član. Pa Ilija Garašanin, težak rusopatofil toga vremena, kao i kapetan Miša. Pa u kući kapetan Miše u Bukureštu je ruska tajna služba. Odatle organizovali sarajevski atentat. Evo i to da treba gledati da znaju. I kad sam otišao za Bukurešt, tad su mi dali neke, Rumuni dali su mi neke podatke još o tome. Ljudi su 21. veke, otvaraju se stvari. Pa jeste, Rumuni koji su bili pod... Pa kako našim gledacima nije jasno da ne postoji ni jedna država u Evropi koja je bila pod Rusima, da više žele s njima da imaju ikakve veze. Ne postoji takva država. Nego samo tamo da je nekim prevratom, nekom matematikom, kao što je to na ovim našim prostorima, kao što su probali u Makedoniji i tako dalje, poprobali u Crnoj Gori, probali u Slovačkoj, ali vidjet ćemo kako će to da se završi. U Mađarskoj. Pa jeste, mađarska manjina, 100.000 Mađara u Slovačkoj glasa za Fica. I za to on dobija izbor. Ali kako, vidjet ćemo kako će to da se završi nadalje. Evo za kraj da vas pitam, da li mislite da će Srbija da krene dalje ovo kako već ide ka Evropskoj uniji ili će da pokuša da pristupi BRICS-u pošto je pozvana na summit BRICS-a? Pa to je za Srbiju pristupanje BRICS-u znači okretanje leđa Evropskoj uniji i to onda više nije to... Zaista, ne znam ko će više da ostane. Ja ne znam dok će nas oni da trpe. Jer to ako Srbija uradi, mislim da će sledeća stvar biti, mislim da će u tom nekom redu, jer vidite šta rade Amerikanci, jednu interesantnu stvar. Oni izbjegavaju da uvode sankcije Srbiji. Oni idu na lične sankcije. I to, ako pročitate pažljivo lične sankcije, recimo Miloradu Dodiku, pogledajte na šta se odnose. To kad pročitate, oni njega optužuju za organizovani kriminal. On viče da nije. Ali vi nemate investicije u Republici Srpskoj. Pogledajte, Republika Srpska umire. Republika Srpska, apsolutno, ali to je za očekivanje, znate, pa imate čovjek koji se udara u prsa od srpstva, je predao, recimo, kompletnu Jasenovačku građu, pričamo o Miloradu Dodiku, 2002. godine, predaje kompletno Jasenovačku građu Hrvatskoj. Za hrvatske interese je potpisao i na Maslenički most, ako se sećate izgradnju toga i tako dalje i tako dalje. Na kraju krajeva, ja sam pitao neke ljude, pa dobro, evo recimo, gde je on bio, na kom ratištu? Cela Republika je rat, moja porodica je poreklom, moj otac je, moj stric je Duško Trifunović, taj pesnik iz Sarajeva, cela pola porodice bili su jedan deo Vukovi Slučajka, drugo ta Brodska brigada i tako dalje, koja je bila, gde je Milorad? On kaže, bio je poslanik. Čekajte, čega poslanik? Pa poslanici su isto ratovali. Išli su na prve linije. Ne, on nije. E, to je interesantno. I tako da kad pogledate njihove biografije malo, shvatite šta se dešava. I da od partnera, pazite, Republika Srpska 2004. i 2005. godine bila je glavni partner u istrazi 11. septembra.
Republika Srpska je 2004. na 5. Imala u budžetu neki 250 miliona i još od Srbije dobila za kupovinu onog Telekoma još 2 milijarde maraka, milijarda i 200, ne znam koliko, ne znam tačno, ali je puna bila i nimala zaduženja. Danas Republika Srpska uzima kredite da bi davala plate. To znači automatski gašenje Republike Srpske. Niko ne pominje gašenje Republike Srpske sem tog političke Banja Luke, koji je proizvod političkog Sarajeva, jer političko Sarajevo misli da će njima sve to stranci da reše. Pa neće, jer ako im stranci budu rešavali njihove unutrašnje probleme, onda su oni propali projekat. Posle toliko godina to političko Sarajevo iščašeno nema mogućnosti da otvori dijalog. Pa šta očekuju? Ali to ta politička Banja Luka koristi, ali videli smo da li žive ljudi dobro tamo, da li žive u strahu, kako, na koji način žive, da li tamo ima investicija. Pogledajte Srbiju. U Srbiji se vide investicije, neke dobre, neke nisu. Ali zašto tih investicija nema u Republici Srpskoj? Recimo, ja sam bio specijalni savjetnik ministra policije tada Darka Matijaševića i svaka delegacija koja je dolazila ovde u Beograd, u Srbiju, kongresna, nije bitno koja, mi smo je slali i tamo. Dočekivao MUP Republike Srpske u Bijeljini, vodili za Banja Luku. Kad je PDŽ Down teo da ugasi policiju Republike Srpske, šta se desilo? Otišli smo, ministar policije, tadašnji Darko Matijašević i ja, otišli smo preko Jozefa Bodanskog, čuli ste za Jozefa Bodanskog, to je moj, on me je učio o ovom poslu, znači ponovit ću, direktor specijalnih snaga Američkog kongresa, ja sam njegov đak. I svi to znaju od gospodina Koplija, znali su kad se pomene moje ime kod Bodanskog Dark, on je skakao, kao sina me doživljavao. I zato ja mogu da prodajem svoje znanje prenešeno od Bodanskog, poučio sam od najboljeg. Zato je kod nas na institutu Alex Schmidt najveći autoritet u svetu za protivterorizam. Iz njegovih knjiga sam i ja i moj kolega Dragišić učili, ali ne i neki koji se ode, koji prave papazjanije. Zato sam mogao da idem po svetu da predajem, jer sam učio od njega. On nam je omogućio sa 5-6 američkih kongresmena da budemo deo istrage 11. septembra, ja počinjem da radim za firmu Kozen i Konor koja zastupa žrtve 11. septembra i kada su udarili nam policiju Republike Srpske, mi smo se automatski žalili, Brett Brown u Beloj kući, savjetnik za nacionalnu bezbednost, stoji ovako i kaže: gospodine Matijašević, stali ste pred oklopni voz, jel vi znate, to je PDŽ Down, jel vi znate kakve su posljedice? On kaže: znam, ali kaže, imate moćne prijatelje ovde, ja sad moram da pozovem McLehenija i da mu kažem, ukoliko se ugasi policija Republike Srpske, da će morati da odgovara na congressional hearing, kongresnom svedočenju, zašto je glavni partner porodica žrtava 11. septembra došao u takvu situaciju. Kad je McLehenji čuo to, pa zvao PDŽ Down, mani policiju, mani da smenjuješ ministra, mani se. Nas PDŽ Down zove, evo gledat će vjerojatno i gospodin Matijašević, ovo, bio je Zoran Dragišić s nama, tad je bio evo i kolega Dragišić. Tad smo i dobili tu najveću kartu terorizma koja je kod nas na institutu, to je opet posebna priča, gospodin Michael Ledin, njegova žena Barbara Ledin vodi republikansku senatsku konferenciju, naklonjeni nama, mogućnost da se Texas Oil da uzme rafineriju Brod, kako da uzme kad su je ruski i proruski elementi odvalili je. Rafinerija ne radi. Zamislite da je rafineriju Brod uzo Texas Oil. Pa koliko bi Srba, koliko bi svi, ne samo Srba i Muslima, svih ljudi, koliko bi radilo u toj rafineriji? Šta bi bilo s Republikom Srpskom? Da li bi Republika Srpska kroz rafineriju koja je njihova mogla da tim kongresmenima iz Texasa kaže: ljudi, dajte još investicija? Pa naravno da. Sve su kao skakavci uništili. A vidjeli su demonstraciju sile. Sačuvali smo policiju Republike Srpske. U Dodiku, to nema veze s tim, pa nije bio na vlast. On je kasnije došao, neki pisali knjige kako je neki njegovi tamo vlakači, kako je on spasio, kao nema imao veze s tim. Nikakve veze on imao tad s tim događajima. Kad je on došao na vlast, ja sam čak i mislio da je dobro, treba vlast da bude promenjiva, on je više ka ekonomiji, nastavit će sve to. Pa evo, to je moj odgovor, samo osmeh. Došli smo do toga da je on završio na crnoj listi američkoj. E, bravo. On, njegovi svi, televizije, sve su pogasili račun. I to je tek početak. Tek početak. A kome to treba? Hoće to da sačuva Srbe i Republiku Srpsku i sve ovo što radi, ove prazne, ovaj memorandum što pravi sad? Pa sve će to da padne u vodu, samo kad njemu dođu na vrata i zakucaju, vidjet ćete kako će se okrene od NATO tenkiste, od čoveka koga je Madeleine Albright proglasila, je li tako, za... Sećate se,
cveće, novi dah na Balkanu, od toga da je proglasio i Karadžića i sve za ratne zločince, priznao srebrenički masakr i sve do evo jednog novog čovjeka koji se preko noći pojavio i Srbi, posebno Srbi u Srbiji, ne znaju ko je on. A nek malo se informišu, nek vide. Jer znate, odgovoran političar ne mora baš svima da se dopadne. Ja sam bezbednjak. Ja nisam došao, ponovit ću, kod vas su emisiju se nekom dopadnem da pričam. Znate, evo, Srbija i Rusija, to su divna braća. Mi samo s Rusima treba da radimo. Znate, koliko bi dobio lajkova kod vas? Kad bi išao tim narativom, ali bi lagao sam sebe. To ne odgovara onim što piše, ne odgovara situaciji. Ali zamislite koliko takvih ljudi ima u Srbiji koji lažu sami sebe, pa onda i druge. Čekajte, dajte, recite, ovo valja, ovo ne valja. Da znamo na čemu smo. Mi želimo, moj stav je, želimo najbolje odnose sa našom braćom, ponovit ću, i muslimanima, i Hrvatima, i Romima, sa svima u našoj državi. A onda želimo najbolje odnose pre svega sa Hrvatskom. Želimo najbolje odnose sa Makedonijom, sa Rumunijom, Mađarskom, sa Bosnom, sa svima, Crnom Gorom. Ne možemo mi da budemo ruski faktor nestabilnosti, da Rusija koristi naš narod ili da Bošnjake, našu braću koristi, ne znam, Saudijska Arabija ili neko, da preko njih vuku te vehabije, da preko sutra se javljaju neki kozaci, ko zna kakvi, sa obskurnim uniformama, samo treba neko da im podeli oružje, da u vaše i moje ime pravi nešto, kao što su probali da ubiju Zorana Zajeva u Makedoniji. To se, gospodo, odmah da vam kažem, to se neće desiti, ne više. Ne više u naša imena, malo ćete morati da razmislite o svemu šta radite, da se probudite i ova emisija treba da vam bude znak da uključite malo mozak. Ja kažem, možda nisam u pravu i dozvoljavam. Ali poslušajte ono što sam rekao, uporedite stvari, napravite neka paralelna istraživanja, pogledajte. Ako nešto nisam rekao, neka te obaveste, pa u sljedećoj emisiji, gospodine Trifunović, rekli ste to, to, to i to, kažu ljudi da nije tačno i navode to kao razlog. Jer kad neko kaže, znaš, nije tačno to što si rekao, to je stav. Daj mi nešto. Zašto to nije tačno? Ja prihvatam tako nešto. Ali dajte da pričam.